Takus on velut. Neki busanas. Aha. Hajde, kako si? Fina rupa, jedino je da je malo veća trava. Hajde, kako si? Može. Jedan. Šest poteza si došao do cilja. Tako znači. Tako se to igra. Nismo mislili da puno dubimo dole u rupu. Jer da malo, ne bar može unići. Dovoljno, dovoljno. Hajde. Hajde vidim sad u koliko ću sad poteza. Sad pokušati. Jedan, dva, dve žurbe, tri, četiri, pet, šest. Opet isto šest.